Dobar dan svima, dobrodošli na YouTube kanal Snaga Bilja. Ja sam Momčil Antonijević, narodni travar i danas vam se javljam iz Carigradske ulice u Beogradu. Zašto baš odavde? Zato što je Carigradska ulica jedna od mnogobrojnih beogradskih ulica u kojima raste divlji kesten. To je ovo drvo iza mene. Sada je jesen i sada je sezona kada možete da sakupite divlje kestenje u mnogobrojnim parkovima širom naše zemlje. Zašto je to važno? Iz mnogo razloga. Kad smo bili deca, voleli smo da sakupljamo divlje kestenje zato što nam je plod delovao vrlo intrigantno. Neki ga stavljaju u ormar da ih štiti od moljaca, ali divlji kesten je jedna izuzetno lekovita biljka. Njegovo latinsko ime, Esculus Hippocastanum, govori nam dve stvari, da je posvećen rimskom bogu zdravlja Esculapu i da se nekada koristio prvenstveno u veterinarskoj medicini za lečenje upale pluća kod konja, hipos znači konj. Naravno, njegova lekovitost ne mora se upotrebljavati samo u veterinarskoj medicini, može se upotrebljavati i u humanoj medicini i svi vi koji imate problema sa proširenim venama, sa hemoroidima, obratite sada posebnu pažnju jer ću da vam objasnim kako da koristite ove divlje plodove i kako da od njih napravite eliksir za lečenje proširenih vena, bilo da su u pitanju unutrašnje ili spoljašnje vene. Evo ga jedan divlji kesten. Divlji kesten je inače u svim gradskim sredinama u Srbiji boli od neke misteriozne bolesti koju stručnjaci ne mogu da utvrde koja je, ali se suše ubrzano. Tako da se nadam da ćemo saznati o čemu se radi i da ćemo uspeti da zaštitimo ovog divnog lepotana koji je došao iz dalekog Irana, čak od nas i ovde se odomaćio, jako dobro uspeva. To je drveće koje je omiljeno u parkovima. Jedan ruski naučnik koji se zove Vinogradov tvrdi da kada grlite drveće ili kada se ovako naslonite na drvo kao ja sad, da to može da ima energetski efekat na vas. I prvi video koji je objavljen na kanalu Snaga Bilja zapravo bio je o boru, snimljen je na Zlatiboru. I u njemu sam pričao o grljanju drveća pre Bogoljuba Karića, pre svih drugih poznatih koji će kasnije grliti drveće. Da li to ima neke veze ili nema, ne znam. Ali moram da vam kažem da kada posle dugih, napornih šetnji prirodom, kada sakupljate biljke, prija čoveku da se malo nasloni na neko drvo i da se malo odmori, desi se neka energetska razmena. No da se mi vratimo na naučne činjenice o divljem kestenu. Divlji kesten u svojim plodovima sadrži tanine, ima ogromnu količinu tanina, ogromnu količinu flavonoida, i jedno jedinjenje koje se zove escin, za koje je naučno dokazano da jača otpornost krvnih sudova. Pošto danas pričamo o proširenim venama i eliksiru za lečenje proširenih vena i protiv pucanja kapilara, escin igra glavnu ulogu. Potrebno vam je dakle ovakvo kestenje koje je celo i koje je sveže otpalo sa drveta. Dakle, evo, recimo, treba bude ovako. Vidite kao što je ovo, ovu bodljikavu ljusku bacite, ona vam ne treba. Dakle, treba da bude tako, a ne treba da bude, recimo, ovako. Vidite, ovo je kesten koji je zgažen, slomljen i on nije upotrebljiv za pravljanje ovog našeg eliksira. Dakle, treba vam ovako sveže opalo i celo kestenje. Zašto je escin važan? Rekao sam da on jača otpornost krvnih sudova, bilo da su u pitanju vene, bilo da su u pitanju kapilari. Divlji kesten je izuzetno koristan zato što smanjuje filtriranje belančevina kroz zidove krvnih sudova i u van krvnih sudova, tako da pomaže kod različitih upala vena, kod proširenja vena. Rekao sam da jača kapilare i on je, pored toga što je dobar kod proširenih vena, jako dobar i za ljude koji pate od hemoroida. E sad, eliksir se priprema prilično jednostavno. Treba vam 20 kestenova. Birajte malo krupnije, ove koje ja imam u ruci su prilično sitni. Treba da ih podelite, recimo i sečete ih na 4 dela, na četvrtine i odmah ih prelijete sa litar 70% alkohola koji ste pustili da provri. Dakle, alkohol vri,
ključalim alkoholom prelivate tih 20 kestenova, zatvorite teglu, ostavite da stoji na tamnom i hladnom mestu dve nedelje. Kad prođete pored te tegle, malo je promućkate i nakon tog vremena procedite ovaj eliksir. Ja mislim da je najbolje da ga podelite na dva dela, pa pola litra ostavite sa strane, a u pola litra dodate još recimo 100 ili 200 grama zamrznutih bi bilo idealno, ili suvih borovnica, divljih borovnica. Borovnice takođe fantastično deluju na krvne sudove i taj eliksir u koji ste dodali ovo neverovatno voće, pričat ćemo o borovnicama posebno na kanalu Snaga bilja, njega treba da pijete. Ove druge koje ste ostavili samo sa kestenom, njega ćete koristiti za spoljašnju upotrebu. Dakle, u ovaj koji ste dodali borovnice, kažem, ili zamrznute, divlje borovnice, ili sušene, što je, dakle, jedno i drugo je potpuno legitimno, s tim što gledajte da ne budu kandirane, nego da budu zaista osušene borovnice, teško da ćete to da nađete. Ostavite to da stoji još dve nedelje, onda procedite i to, dakle, koristite za piće. Kako se pije? 20 kapi se pije dva puta na dan, razloženo sa malo vode, i to će da ojača krvne sudove u vašem organizmu na odličan način. Dakle, ukoliko imate vene, specijalno ukoliko imate unutrašnje vene, obavezno da pijete ovaj eliksir. Ovu drugu polovinu koju ste ostavili samo sa divljim kestenom, njega procedite posle dve nedelje. Tri supene kašike ove tinkture razložite sa tri supene kašike vode i to koristite kao oblog. Dakle, umočite u to gazu, privijate na proširene vene i to upotrebljavate jednom, idealno bi bilo dva puta u toku dana. Kada kombinujete ovaj eliksir s polja iznutra, rezultati sigurno neće izostati. Uz ovo možete da koristite i melem od nevena ili nevenovo ulje. Na kanalu Snaga bilja imate recepte kako se na pravilan način pripremaju melemi od nevena, kako se priprema nevenovo ulje. Uz to bi bilo korisno da pijete recimo čaj od kokoca, zato što je to jedna vrlo interesantna biljka koja pomaže ljudima koji pate od proširenih vena. I ukoliko koristite i divlji kesten i sve ove druge biljke koje sam preporučio, rezultat neće da izostane. Ukoliko vam se dopao ovaj video, molim vas da ga, što rekli mladi, lajkujete, šerujete, podelite sa nekim za koga biste mislili da bi mogao da mu koristi. Na taj način ćete podržati kanal Snaga bilja. Možete da nas podržite i konkretnije, finansijski, direktnim uplatama na PayPal ili na Patreonu. Toliko za ovaj put. Pozdrav iz divnog jesenjeg Beograda, gde je miholjsko leto. Hvala vam što pratite kanal Snaga bilja ili hvala vam što ste ga zapratili. Budite mi zdravo i borimo se prirodom.